emisije. Pre nego što počnemo da pričamo o knjizi Srećka Kalinića, Zemljski plan ko je ko, dobro, želim da ti uručim poklon, specijalno iz Abele koji je poslao tebi. Ko Srećko? Srećko Kalinić. Dobro. Sada da kažem da će sati pre. Pogledaj, imaš posvetu. Sad iz Vajovane stoji neko mnogo jako. Otvori i pokaži šta imate. E, šta se dobila? Dobila sam knjigu o kojoj svi pričaju. Trenutno najčitanija. Da, napisao je posvetu. Ženi o kojoj svaki Srbin mašta da je ima. Jovani Jeremić za uspomenu Srećka Kalinića. Molim te, Joana, pokaži samo kameri da vidi da nije falsifikat. Sam bila kod njega i to je napisao specijalno za tebe. Hvala puno, sad ćemo da pričamo o ovoj knjizi. To je zabranjena knjiga u Zabavi, zašto? A najtraženija je u podzemlju. Jest, jest. Mm-hmm. Najtraženija, čitaoci se otimaju da dođu do nje, a u Zabavi je zabranjena. Srećko je odvojio 5 knjiga i hteo da pokloni biblioteci 7. paviljona u Požarevačkoj Zabavi. Međutim, posle nekoliko dana, otprilike 4-5 dana, došao je jedan od stražara i prenao mu poruku da je knjiga zabranjena u toj biblioteci, kao i svim ostalim bibliotekama, jer svaki paviljon u Zabeli ima svoju biblioteku.